Projekat Hall of Banat Fairs se realizuje kroz IPA program prekogranične saradnje Rumunija-Srbija i posvećen je povećanju opšte konkurentnosti privrede u pograničnoj oblasti Srbije i Rumunije. Donacija Evropske unije kroz ovaj program iznosi 380.771 evra. Radovi uveliko traju i prema implementaciji projekta bi trebali da se završe do 31. decembra 2016. godine. Ukupna vrednost projekta je 447.966 evra i ono što je možda najbitnije istaći da ovaj projekat finansira se preko programa IPA CBC Srbija Rumunija. Osnovni, da kažem, cilj projekta jeste da se zadrži, da kažem, taj stari aspekt i hale Madison, ali bit će okrenut i ka totalnoj rekonstrukciji i, da kažem, adaptaciji za sajamske aktivnosti grada Zrenjina. Biće tri terena sada zvanično postavljena, multifunkcionalna, faktički moći će tri ekipe, to jest tri tima da igra u isto vreme. Znači moći će da igraju odbojkaši, rukometaši i košarkaši u istom trenutku. Radovi se izvode u najstarijoj hali u državi koja je izgrađena 1962. godine. Cilj projekta je poboljšanje konkurentnosti Banata kao lidera ekonomskog razvoja, unapređenje regionalne privredne strukture kroz stvaranje regionalnog sajamskog objekta, kao i unapređenje uslova za sportske aktivnosti. Dobijamo jedan praktično dobro izrenoviran nov prostor gde će praktično i više klubova moći da treniraju isto vreme, gde ćemo napraviti i tribine teleskopske kako bi se održavala i sportska takmičenja, a sigurno nov benefit je dobar veliki sajamski prostor. Pokazali su da ne moraju samo da se rade građevinski radovi koji su plaćeni iz samog budžeta grada, nego da ima novca i na drugoj strani, i ovako ćemo, siguran sam, uspeti da isfinansiramo još nekoliko veliki i značajni projekata za naš grad. Hala Madison izgledaće potpuno drugačije početkom 2017. godine. Rekonstruisani savremen prostor koristit će se za potrebe malih i srednjih preduzeća iz regiona Banata i susednih država, regionalne privredne komore iz Srbije i drugih država, kao i posetioci sajmova i sportisti.